Glumica Anđelka Prpić glavni je protagonista predstave Šta me snađe, nastala iz pera Nebojše Romčevića, jednog od najboljih scenarista današnje Srbije, dok režiju potpisuje proslavljeni glumac i režiser Branko Đurić Đura. Kad sam se odlučila za to da krenem ovim putem pozorišnim u sobstvenoj režiji i ovaj da sama to radimo, onda je nekako bilo najlogičnije da to bude Nebojša Romčević, koji je između ostalog naš najbolji živi pisac i zaista najplodonosniji. Imala sam sreću da između ostalog se i poznajemo, pa je znao šta je to što bi ja eventualno mogla da uradim. Naravno, po meni mi je dao malo veći zadatak nego što bi ja samo i sebi dodelila. I tako, ja sam se uhvatila u koštac sa tim, imala sam sreću opet da tih dana se upoznam sa Brankom Đurićem Đurom i njegovo iskustvo s publikom, njegova duhovitost i beskrajan šarm su mi stvarno puno pomogli da i ovo napravim. Pametne, elokventne i vredne devojke. Ono što nažalost u njenom slučaju, to nikad baš ne završi kako treba. Šta nas nađe? Jel bi mogli tako u množini da se zapitamo? Pa definitivno da. Bavimo se jednim problemom, kad dobijete neku nepristojnu ponudu, zaneti nekim trenutnim trendom napredovanja, življenja nekog života koji možda u principu i ne postoji van društvenih mreža. Predstava Šta me snađe beogradsku premijeru imaće u februaru sledeće godine, a tokom decembra Anđelka Prpić je igrala po gradovima Srbije, jer kako kaže, ne mora sve da počne u Beogradu.